50 slikara i ljubitelja slikarstva iz Srbije tokom 4 dana provedena na Borskom jezeru naslikalo je više od 50 umetničkih dela. U hladu borove šume koje okružuje hotel jezero, gde su bili smešteni od 17. do 20. jula, učesnici likovne kolonije Zijin Art 2024 završavali su slike, družili se i razmenjivali iskustva. Kažu da su oduševljeni gostoprimstvom i organizacijom i da će se sigurno vratiti i do godine. Bila sam i na prvoj i evo sretna sam što sam došla i na drugu koloniju, Zijin Art, sve je održano po obećanju, oni su prvi put obećali da će to pretvoriti u tradicionalno skupljanje likovnih umetnika, obećanje je za sada ispoštovano i mogu da kažem sve su bolji i bolji uslovi, ove godine smo dobili i platna i štafelaje, tako da eto, radi se na tome da bude sve bolje i bolje. Ja trenutno radim neku moju abstrakciju, neki moj doživljaj, to je rudar u oknu, nešto što se radilo nekada. Fascinirana sam uopšte kako to sve izgleda i prilično je evropski, ne znam kako da vam kažem, organizacija je savršena, tako da kompanija Zijin je plus u svakom slučaju. Mlada Leskovčanka Irena Tasić, koja je ove godine završila master na Fakultetu umetnosti u Nišu, odsek grafički dizajn, kaže da je na koloniju došla da bi se zabavila, upoznala nove ljude i doživela nove iskustva. Trenutno radim sliku inspirisanu otvorenim kopom Majdanpek, koju smo bili da posetimo na samom početku kolonije i to nam je sve omogućio Zijin. Majdanpek je stvarno lep grad, ja sam tamo bila prvi put sada, i tako je sve nekako skučeno, malo mesto, ljudi su prijatni, svi su tu da pomognu za sve što treba. I sam, mislim, kad se spomene rudnik, to sve deluje nekako prljavo, glomazno, teško, ali međutim, sam, kad smo došli na Vidikovac, sam pogled je bio prelep, sve to, mašine spojene s prirodom. Tako da to me baš inspirisalo nekako. Moji utisci su stvarno sve najlepše i najbolje, jer došli smo ovde da upoznam pre svega nove ljude, ljude koji se generalno bave slikarstvom, akademske slikare kao i amatere, da naučimo nešto novo, nova poznanstva, samo to slikanje u prirodi, sve je to nekako drugačije od recimo moje svakodnevnice gde je rad na računaru konstantno. Beograđanin Dobrica Obradović, iako iza sebe ima oko 150 likovnih kolonija u zemlji i inostranstvu, na prvom Zijin Artu nije bio. Kad sam video da se organizuje kolonija, poželao sam naravno da se prijavim i uspeo sam da to završim. Bor nosim u srcu iz, da kažem, nekog prethodnog života, kako se to kaže. Ja sam radio neke druge poslove i rado sam dolazio i u Bor i ovde na jezero više puta. Tako da ovaj ambijent sam po sebi odnosi jednu veliku inspiraciju, a uz to poznavanje rudnika i tehnologije rudnika i svega toga je samo bio dodatni motiv da napravim jednu sliku koja u stvari predstavlja put kojim nastaje bakar. Od iskopa do transporta, topljenja, izlivanja i tako dalje. Moram da pohvalim samo čitavu organizaciju, zaista je sve na vrhunskom nivou. Jako puno kolega, što je malo ovako neverovatno, ovoliko ima velikih kolonija, velikih po broju ljudi, međutim, ovo je ipak rekordna kolonija na kojoj sam bio po broju učesnika. Čitava organizacija je perfektna, domaćini divni, tako da mislim da je to zaista sve. Nadam se da ću i sledeće godine da budemo ovdje. I Majdanpečanka Tatjana Karabašević drugi put učestvuje u Zijinovoj likovnoj koloniji, pa je napravila poređenje sa prošlogodišnjom manifestacijom. Bila sam na prvoj koloniji koju organizuje Zijin i bilo mi je veoma drago što sam bila prisutna, zato sam se ponovo prijavila i ove godine i sad mi je veoma drago što sam deo te kolonije. Mislim da je ova druga bukvalno odlična, dok je dobro, u prvoj, manje smo se družili, sad je onako sve nekako prisnije, lepše. Ove godine sam naslikala Vidikovac u Majdanpeku, jer je to bilo u prijavi, ali eto, viđeno mojim, da kažem, okom. To je Petao koji priziva Zoru, Muma Paduri, koja je iz mitologije naše, ovog kraja, i eto, pevac koji priziva Zoru i obasjava
Vidikovac i Muma Hodori. Ovo je novi objekat koji je ziđen u radio u Majdanpeku. Ulepšao nam je, da kažem, ulaz, sad se lepo vidi ceo grad sa tog mesta. Inače, verujem, da, verujem u mitologiju. Akademski slikar i vajar Tomislav Todorović, kako kaže, učestvuje u drugom sazivu kolonije Ziđin Art. Ovo ima ne mnogo, ali ima taj ekstremno urbani prostor, ima prirodu, ja sam izabrao prirodu, pošto sam već to bio u fabrikama. Likovna kolonija koju su i ove godine dve Ziđinove kompanije organizovale u susret Danu rudara Srbije, ove godine okupila je 50 slikara iz Beograda, Niša, Pančeva, Negotina, Prokuplja, Leskovca, Paraćina, Zaječara, Bora, Majdanpeka i Žagubice. Svi oni imali su mogućnost da na platnu, tehnikom po izboru, ovekoveče živopisne pejzaže Bora, Majdanpeka i Borskog jezera na dve zadate teme. Prva je bila vezana za razvoj zelene rudarske industrije u Boru i Majdanpeku, uključujući pejzaže rudnika, rudarsku opremu i objekte, rudare i tako dalje, dok je druga podrazumevala pejzaže Bora i Majdanpeka, karakterističnu arhitekturu kao i motive iz istorije i kulture. Radovi nastali tokom likovne kolonije ostaće u vlasništvu dve Ziđinove kompanije, koje će od 2. do 10. avgusta u hotelu Jezero organizovati izložbu slika. Na Dan rudara Srbije, 6. avgusta, autorima nagrađenih radova biće uručene novčane nagrade. Fond za nagrade iznosi 4.100 evra u dinarskoj protivvrednosti, a biće dodeljena jedna prva, dve druge, tri treće i 10 podsticajnih nagrada. Prva nagrada vredi 1.000 evra, druga 600, treća 300, a podsticajna 100 evra.